Crown Crvene zvezde je projekat sektora marketinga našeg najtrofenijeg kluba. Na putu po jugoistočnoj Srbiji sinoć su posetili i Pirot. Tako je, velike emocije su nas dočekale ovde. Nadamo se takođe još mnogo naroda iz Pirota. Kao što je to poznato, Pirot je zvezdaški grad i mnogo delija se obradovalo našem dolasku. Nama je zaista srce puno i nadamo se da ćemo ovakav karavan praktikovati još mnogo godina u budućnosti. Uz ritmove i stihove najlepših zvezdinih pesama, zvezdaši su mogli da se fotografišu sa najznačajnijim pekarima iz zvezdine prebogate riznice trofeja. Takođe da postanu i članovi kluba, što donosi brojne povoljnosti. Poznato je da naš klub gaji tu tradiciju, da naši zvezdaši mogu da imaju i člansku kartu koja na još jedan način povezuje njihov ljubav sa zvezdom. Članska karta između ostalog nudi mnoge benefite kao što su popusti u našem Red Star Shopu i popuste kod naših partnera kao što su neke turističkih agencija i drugih prodavnica. Tako da na još jedan način da i mi odužimo tu ljubav prema našim navijačima. Kako se to kaže, zvezda se voli od kolevke pa do groba. Na trgu ispred Doma kulture sinoć mnogo navijača, najviše naravno dece. Ja se zovem Mihajlo Živković i imam 7 godina i navijam za Crvenu zvezdu. Ko ti je omiljen igrač? Koga najviše voliš? Šta više voliš, fudbal ili košar? Najviše volim fudbal. I ko ti je omiljen igrač? Omiljen igrač mi je Mirko Ivanić. Jo, a kaži mi, ja znam ko je tvoj deda, koji je bio njegov nadimak i gde je radio? Moj deda je Loki i radio je u 1. maj. Najveći zvezdaš na svetu, je li tako? Da. Mnogo zvezdaša juče obnovilo svoju članarinu, a crveno-bela porodica je bogatija za 26 novih članova iz Pirota. Pod pokroviteljstvom kladionica Mozart, karavan Crvene zvezde nastavlja svoje putešestvije po gradovima širom Srbije, ali i Crne Gore i Republike Srpske.